Voila. Voila. Ovaj, da, zdravo ljudi. Dobrodošli na jedan obračun koji će biti ovako jako strastven, borben. Naravno, sportski. Bez niskih udaraca, izgovora. Onako fair. Da, sve mislim, one igramo izgovore fair. Koje si spremila nećeš iskoristiti na kraju. A. Pa da krenemo. Da, da krenemo. A? Uglavnom da, igramo NBA 2K17. Tako je, koga ti biraš? Clippers-e. Clippers-e, zbog koga? Zbog koga prvenstveno, kažem? Da kaži. Blake Griffin, da, zato što je tako zgodan, jel? Pa liče na ovoj munče. Malo. Okej. Okay. Ja sam se ipak izabrao za meku košarke, odnosno Madison Square Garden i New York Knicks-e, koji su jedna užasna španska serija ove sezone, ali... Previše hollywoodskih filmova o mladosti. Da, da, što god. Ali ja ipak ostajem veran svojim Knicks-ima, spreman sam i krećem. Da, ja moram da dodam, mislim, nije Griffin samo zato što je to tako, nego pre 7 godina ovih kad sam igrala. Ajde, stisni te X da te oderem, molim te. Porzingis Noah. Ja Noah ne mogu da smislim. Mnogo me čovjek nervira. Ima overall 77. Evo, sad ti to pokazuj kako umiš. Kylo Quinn, Porzingis, Courtney Lee i D. Rose. To ti, je to. Ti ovako, Brandon na buđi, ja ću da te pustim. Ja neću ništa da diram. Ne, ja sam samo ovu rotaciju u prvoj petorci napravio. Umjesto Noe, Kylo Quinn, koji nije baš bog zna šta, ali bolji od Noe definitivno. Stisni start, mačko. To je X. To je dalje X. Ovo je start. To, bravo, vidi. Jesu, stisni ga još jednom, ajde. A neću. Ne, morat ćeš. Evo ti ga. Podešavaš ko će koga da čuva. Stisni start. To. A ti stiskaš, čoveče, ti vodi. Ne, ti moraš da stiskaš za sebe. Gde igramo? U kojoj areni? A, igramo u Madison Square Gardenu. Meka košarke. Eto još i prednost domaćeg terena, da se zna. Ali moraš ja da znaš. Ja sam inače danas vadila krv. Tako da... Mislim, nije kao izgovor, nego samo gym one. Moraš da znaš da svi igraju bolje u Madison Square Gardenu jer nekako se više izlože. Ono. Ne samo Njujorčani, nego svi koji tu dođu da igraju nekako imaju veću... Koje su komande? A i ti si na tastaturi, ja? Ti si uzela? Ja sam uzela, naravno. Nikad i Andre Jordan. Op! Kako? Kako to nije istina. A čekaj, ko je to dao? To ovaj Griffin koji nije da, kao... Čekaj, ajde. Što ti je jadan? Bravo, Marko. Kako ti se zbog njezati već vidim? Ne. Šta radiš? Ha! Faul, pip. Mama, vidi mi usta. Ovo si ti rekla, da. Yes. Da. Ko će da šutira? Pa Carmelo. Anthony. Dole, kradi. Ne da skačeš, ne. Dobro, polako dok se uveš. Bam. Nisam ovo. Ti odmah preko celog terena. Nisam ovo, slučajno sam stišao. To mi se najčešće dešava. Ja tako. Ovo je potpuno bespotrebno. A, ovo je X, je pa, D zapravo. Čekaj, gdje se već krade? Ne! Idemo, Courtney Lee! Laki poeni pod obručom. Kika? Pokupi svoju loptu, glupo bi bilo da ti tako kradem. Blake Griffin polu distancu pogađa, neverovatno. Znači, dva. Bam. Ne, pogreška. A, ovo je loše. Ali Kylo Quinn ofenzivno skoči. Opa, ali ne, banana! Katarina mora... Katarina. Eto, ne znam ime protivnika. Koji kadere? Nije ajdere, ali... Dobro. Carmelo Anthony, polu distanca, idemo. Juče smo dobili ove, kako se zove... Sam opet nešto pogrešno, jesam. Da, moraš da ga naciljaš. Da prostiš. KP! Ne, bravo. Dodaj loptu! Kristaps Porzingis!
Trči Kylo Quinn! Lomi, lomi noge, ne puštaj nas kad... Bravo, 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 bravo! Nije ništa radio KP. Ko kurla mu. Zamisli da kao radiš to sa ljudima kao što smo mi. Treba učiti školu da to ne radiš. Koju? O, ajde! I trojka? Tri poena Carmelo Anthony, idemo. Redo je. Sad ćeš opet da pustiš ovako. Sad ću opet ovako. Neću. Idemo, Courtney Lee! Ukradi tu loptu, bre! Nikakav sam džentlmen. Ne, pa jako si nežan. Mislim, pošto loše igraš! Ajde, zvedi, imaćeš 8 sekundi. Pa pokušao, pa stiskam! Pa stvarno sam stigla, pa neću više da sigram ovako, ovo je bez veze, šta ti? A vidi, i Doc Rivers se ljuti i on je u fazonu šta radiš. E, Carmelo se zacrveneo, on je dečko sad u fazonu... Ušao je u zonu, idemo, dribbling, o, faul! Čekaj, šta bi... Šiški mi opadaju u oči. A, da. Ušuti Jamal Crawford, večito u konkurenciji za najboljeg igra. Ooooo! Ne, ne! Dobro je, dobro je. Sva sreća, ne znaš. Ne, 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 neš ga, majci. Izašao sam u aut. Pa izašao, znaš, ima ovako, vidi. Ovako ima bela jedna. Aha, aha, linija bela. Znaš tenis, isto ima. Ne, pratim. Ne. Hoće li konačno izvesti kika, izvela je svaka i dala. A ne, a ne. Ne, moj bra, kaka! Akcija. Ja, ne, ovo je iz koraka. Pravo? Dodaj. Ajmo. Ne, ne, ne. Glupi, glupi, glupi čovek. Anthony on the wing, guarded by Crawford. Lee outside. Bravo. Ajde, Kaj, u noge si mi. Sad će 8 sekundi, defensivnih 8 sekundi, ajde 8 sekundi. Tako je, violation, nisi prenela loptu za 8 sekundi. Nisi prenela loptu. Glava ti manja. Nisi prenela loptu. A ne, šta si uradila? Pa nisi. Viš koliko volim da pobeđujem. Vidjet ćemo. Vidi ja. Ja ću da ga ubijem. Brandon Jennings, ide trojka, kao kap, samo dno mrežice. Brandon Jennings. Ajde. Sprema se Kuzminska da uđe u igru. Radi pre tu loptu. A ovo, dobra finta JJ Redicka. Koliko puta su se dodali, nema koša. Na kraju je uspeo to Carmelo Anthony da uhvati. Tu je Brandon Jennings. Ne, ne, trči! I pogađa poludistancu Brandon Jennings. Možda bi trebao Doc Rivers timeout da pozove i to i čini. Upravo u ovom trenutku da sabere svoju ekipu, da ih dozove pameti, malo ghetto raida da popiju. Ok, će otaći. Ti stvarno opusti ceo timeout da se sve... Da, nema šanse. Seci ga. Seci ga. Seci ga. I think you've got to start to allow pre-snap scores in this game. Koja strana je moja? Krug, krug. Šta stiskaš? Ne znam! Aha, znam. Opet ćeš da imaš 8 sekunde. E, vratit ću ti loptu. Nemi, okej. Okej, neću. Mora KP da da neku trojku, brad. Jao, Noa je uš. Jao, Joakime. Brandon Jennings zove Holiday-a u pick and roll. Tu je Kuzminskas. Isfolirao je Pirsa i imaće dodatno slobodno bacanje. Maurice Spates pravi faul. E, sa Maurice Spatesom može da šutiraš trojke, on jako lepo šuta. A uva se može izdala. Ima lični jedan naš kluba, ne može se. Na nekog ko? Na igrača nekog naše kluba. Mislim, ne žalim ništa sad, ja kao da... Znaš koji je ovo Rivers? To je sin Doka Riversa. Šta mi je? Carmelo iz punog trka, tu je na ofanzivnom skoku Mindogas.
Odličan, fenomenalan. Ne, preterala sam na početku. Fenomenalni Mendoza. Sad prosto ne mogu da... Ne, nisam štetu pažnju. Kako može kovanosti mladog Litvanca, ovo je nevjerovatno. Baš si Litvan. Maca, znaš kad šutiraš da imaš ovdje dole ti piše koliko treba da držiš, znaš to? Evo šutni sa Crawfordom, šutni sa Spacom. Vidiš, predugo da. Se držala, vidiš? A vidiš da nisam. A dobro, te mora i Space. On ne može predugo da drži. Zove... Pa. Faul, pravi, reverse, Austin Rivers. I izašli ste iz bonusa, mačkice. O, ali ovo loše bilo, very early. Ovo nije loše. 2-4. Petra, moram da priznam. Da ne znaš, a? Da sam. Ajde, Noa, baci taj pas. Svataš da ćemo igrati ovu igru dok ne pobjede. I samo agresiju, samo agresiju. Faul! Imaću slobodno. Brandone, Brandone, sine moj, brute. To je bilo. I on je u fazonu kao šta radim, bate. Kao ko ovo upravljam nome? Ukrenut će se ka kameri kao da si ozbiljna. Eto. Jesi ti oba? Ne, jedno sam pogledala. A mislim da bi bilo previše da... Moja. Nix nije ball. Tvoja. Jeste, Diros je. Diros je Morise. A samo sam je mala pipnuo, nisam. Samo sam je mene zetekao. Kome skače? Clippers violation, šta? A korak je sam napravio. Bravo, Mindogas. Nja. Bravo, Tolmiću. Tu je Brandon Jennings da smeta. Brandon Jennings! Ne, ako to uradiš. Dobro, mislila sam da ćeš da mi poniziš. Ne, uzmem di ja, ali nisam znao da ćeš šutirati polu distancu. A ti kako ti je omiljeni igrač, Sam Blake-a? Kobe, ali on mnogo je ligav i mnogo je tako nadrndan i tako igra onako. Kobe Bryant. Kako ligav? Pa ja, baš jeste, baš je zao lik. Kobe je divan. Divan, jedan pošten. Kapiram da on pljune na parket da se ti okliznaš, znaš, ali da niko ne vidi, znaš ono? I onda kao... Dobar je Kobiša. Ja furam njega na nogama, brat. E, a na Derek Rose sam se ložila, pa sam gledala i one za Adidas, ono Fesnala i one reklame i ko bila sam fuzona od Snatcha reklame na svetu. Izvini, nervirao sam se na ove moje. Što? Aha, što, ja sam... Foliraju, ono, ajde. O, čekaj, aha. Drži ga malo, još duže se treba, vidiš ga dobro. Vidim ga dobro. Okej. Ne vem, ko je ušao, joj, ko je ušao, majko. Hernan Gomez. Najviše volim Brandona Jenningsa zato što je prljavac maleni. Retard izgubi loptu. Bravo. 12 razlike nije loše, ali to nije nešto što ne može da se stigne. Opa, imamo i... Čekaj, mislim da... Možemo da ovo... Jeff Hornacek. Čekaj, ali stvarno i ovo sad sve treba da se gleda. Da, ne, čekaj, ovo sad stvarno treba da se gleda. Ba, mi, znaš. Evo, vratio se D-Rose. Hrta! Koleno mu dođi! Mladog Porzingisa, pa Bože. Evo ga i Lance Thomas je ušao. Ja vidim. D-Rose.
Samo čeka. Bam! Roar! When I say jump, you say how high! Kako ja, pa ja plešem po terenu. No. Kad bi uvek igra protiv devojčica. Jao, kako glup čovek. Ajde, Courtney Lee, trči. Zapleo mi se igrač malo u publiku, znaš? Uz faul. DeAndre, drugi faul. Kak je strano. Čekaj se. E, ne, nemoj. Ne, samo nešto. Nemoj, molim te. Evo ti jedna banana. Čekaj, to će na odmoru. O, Courtney Lee, čoveče. Kao nerviram se, 14 razlike vodim. Sramno bilo. Ovo je dobro. E, ušao ti Raymond Felton. And know for a fact that the game of basketball has shaped the lives of these young men from the time they were in their earliest stages. Bravo, lepa polu distanca. Chris Paul. Shaky work defensively, giving him that good look on the jump shot. Bam, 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 bam. A kome ti to mašeš, mili, jeli? Courtney. Ne može! Stavio je DeAndre Jordana na poster. Znači, stavio ga je na poster, dečko. Ajde, izvedi, opet će da ti prođe vreme. Prenesi za 8 sekundi loptu. Bravo! Prijavimo te na aparat. Ne, šta radiš to? Driblam, stara, joj. Kako je grbav, Kristo. Najgori. Baš se zgrbavio, dečko. Da. A to je zato što je ponižen. Ovo je bilo. Ne želim to da priznamo im. Ajde, molim te sada, znači. Ajde, pustiću. Šalim se, Kika, ja znam da si ti ono ponosna, mlada, uspešna devojka koja nikad ne bi dozvolila da je neko pušta ovako, ne bi volela. Draže ti je da te ovako naravno ponizim i razorim nego da te pustim, brate, realno, ali da? Nećemo ko će koga da je. There were even some rumors on draft night that Carmelo Anthony wasn't happy with the pick of Porzingis. Ah, Kyle. Ajmo, ljubavi. Sve iz istog teška šutira. A, znam kao, znaš, srećan. Lucky angle. Iz tog teška je sve bolje. Kyle, moron, u bok te, ne video. Foul. Redick against Lee. They get it back. Griffin kicks to Jordan. Redick. Foul call that time on the way up. That'll give him two chances at the free throw line here. This is his first free throw. Dobro, već dugo je 12 poena. Malo rano. Šta se pozdravljaš? Evo, besto, ceo, ceo. Jako, brate. KP! Mora KP. Dobre. Ko meni prenosi loptu, brate. D-Rose ispod koša. Kako, asistencija za Kyle O'Quinn, jesi videla, brate? A da, videla si. Pa ja, stvarno igrate ko Mađari, mislim, ja ne znam šta da mi kaže. Znaš ono, pa nokat, pa lak, izvim. Volela me. Kakva požutnost. Gde se je bacio, što bi rekao Edin? Gde se je Blake Griffin sad bacio, ljudi? Kakav je ovo, ba, moment, proklizavanje. Kakav je ovo futbalski moment bio? Ma da, ma udara to, brate, Lance Thomas. I, ajde! Nemoj, skoči, skoči, nemoj mi... Chris Paul, dribli s njim, ovo ti je za driblenje, znaš? Šta? Ovo, da vidiš, to ti je da me lomiš tako kao majmuna. Tu možeš i da fintiraš, ono. Kako se sad ovo dogodilo? A nemoj, sad si me ti nešto lagao. Nije majke mi. Prevario si me 100%. Nije majke mi je to za dribling, bre. Jesi. Majke mi, mali peki, ne bi lagao. Pa najbolje bi bilo da mi isfintiraš 6 puta, bre. A ja imam loptu.
Ma ja sam mislila da ja imam loptu. Paolo, ovi sve sviraju, svaki kontakt. Sve, sve, da pa strajpa NBA. Joey Brothers mora da je sudija. Ovo je odlično. Svila kako sam je lepo izdao. Nelegalna tišina. Ja sam vadila krv. Šut, ajde, pusti vi koliko šu... Ma vidi ga! Pre dugo držiš. Carmelo Anthony sam u ćošku. Fintira, namestio je položaj tela, šutno, promašio, ali Kylo Quinn pod košom bije se kao... Flopovo je. Navikla sam na tastaturu. Izvedi mačku, opet ćeš imati 8. Nećeš moći prebaciti. Koliko? 5 sekundi. Jedna sekunda manje od 9 je da preneseš preko terena, preko pola. Brandon Jennings! Pa... Osi mi polupala baš rampe. Baš sam srećna sad. Brandon Jennings je leden, brat. Malo sam ti skočila na... Ovo je skroz bio jedan neorganizovani napad. Jeff Hornack sa klupe pokazuje šta sljedeće, da igraju zonu. Govoriš. Gurnula me, ušla ranije u reket, ne važi. Kylo Quinn. Dolaziš Kylo. Štura? Joakim Noah. Mrš napolje, mrš napolje. Džubre jedno. Nećeš više ući u igru, smrdino ružna. Znači, ja sam ti kao Dule Vujošević fazon. Pa je još čorav. Sam stjela, kažem, fali ti par kilo, ali sad si on sasušio. Ko mi fali? Kila. Kila! Izađi, izvedite mi novu, ne želim ga. E da, ja vam tebi mogu osmetam kad sam domaći, znaš. Evo ga, kjupi. Vidi, mogu ovako ti tresem ekran, vidi. Ali neću. To je to. O, prevo. I ovako. A kako sad? Sad sam mogla najlaganija ti ovdje zaboraviti. Ovo mora ući. Ovo mora ući. Ovo je već strašno. Ovo je već negledljivo. Kako kome, na primjer, meni je ovo. Jej, go Knicks! Jamal. Come on, Jamal! A kako si ispala sad? Brate, 105 sekundi si bila u ono... Zakucaj KP! Kako je visok KP? Izvedi, Maci, izvedi. Kako je visok KP? Šta, kao belci ne znaju da skaču, šta? A ne, ima stvarno nešto... Vaj, hvala, ljubavi! Daj da pozovemo neki organizovan napad, nešto. Ali u stvarnom futbolu bi te razbilo. Verujem. Ne, to sigurno, to sigurno, to znam. Ovo... Ovo, ova je tehnika, ovo vi, ja skačem tamo, niko me ne gleda. A šta je ovo, faul? Ovo je Kylo Quinn ispade najjači, ono... O, brate, smo ovo. To je... Joey Brothers. Ali dobro, fouleraš mi Kylo Quinna koji, ono... A ja ne mogu da tresem. Ne možeš, mislim, možeš, ali ne možeš da mi treseš kadar ovde, da. Ej, nije fair, tresla mi je glavu, Džu, a ja nemam malu glavu. A ja stvarno nemam malu glavu. Ne, možeš stvarno, evo, da mi treseš glavu kad sam na slobodnim bacima. Kako je ovo bilo dobro? Kako je ovo bio dobar koš? Pa ti ovo ne bi. Daj da pozovemo neku akciju, nešto. Opa, opa. Opa, e, si vidio kako si je malo zaštitio, znaš? Ovo je loše, neće u... Tuđe, bok te, mazo.
šta ti je, zvedi maco! Ovo je loše, ovo je loše, nema šanse, vidu uđe. Vidu uđe, bok te. 5 od 7 šutira. Protresi, otresi. Vraćam se ko Lesi. To je taj blok, hop. Ajde ti izvedi, ajde ti izvedi. Šut, šut, eto ti. Ovo je bilo potpuno van ravnoteže, van balansa. Pokupio je to Holiday. Carmelo Anthony trčio neku polu kontru. Pa uzmi mu loptu. Krug stisni, stisla sam nešto to. Pa nešto sam stisla. Pa prosto morao sam da šutnem. Kad si se bacila vrota, si stisnila krug, to je da flopuješ. Mislim, krug ovde je to B. Znači, ne... Pokupite, ljudožderi! I doći će do tele, neće. Wow, kako igra Kyle! Nemoj da gledaš rezultat. Znaš da u Americi, kada deca igraju, niko kao ne vodi računa. Jo, kako je to najgluplja stvar na svetu. To da ih ne uče da se takmiče. To nije realno. Zato što... To ti je Paul Pierce. Ja se izvinjam. The truth. Da, da, samo ti igraj dok ja... Ali to je jako glupo jer onda deca imaju osjećaj da i kad rade loše i kad imaju dobro da isto. I onda nemaju potrebe ni da se trude. Što si mi prekinula D-Rose-a, da nisam čuo sad kako mi je stanje u slučajnici. Glupo što te ubijam ovako, imam 14 asistencija. Nije, dobro sam. Šutira 24% na terenu, Kika. Carmelo Anthony. Bravo. Dosta se igra pod koš. Pod koš? Pa da, pod košom se igra. Ne, dosta se igra pod koš. Što nisi šutnula? Ne znam, slučajno sam. Majke mi to nisam teo. Zaboravila. Nisam teo, brate, to je komp sam uradio, izvim. Jeste. A ne bi ti poslao DeAndre Jordana na slobodno bacanje, nećeš pogoditi u životu. Upravo. Kako sam se... Ček, moram s Carmelom da šutim trojku da uradim ovo. Sad će airball neki. Drži. To, bravo! Da, bravo, retard. On je retard, bre. Ovo je strašno. Ovo! Ne može više ovako da se događa. Ubi! Ubi! Out of bounds! KP, what was that, man? Gde su mi bre igrači? Rampa, mačko. Još jedna, mačkice. Ja sam mislila da stiskam ovaj... D-Rose! U svom stilu. Ja sam mislila da stiskam Y, odnosno... Ja razum. Razum. Kad ono? Nije. Kad ja tamo, a ono međutim. Ajde, zakuca. Nemoj šutirati sa DeAndrom. Vidi, možda i uđe. Kakav glupak, glupi, zašto mi igra? KP! Ovo je bilo onako lepo. Baletsk. Ajde, jedan prodor, idi na zakucavanje. Opalac, ko je to pušten bio? Da li stvarno misliš da ja ne razlikujem? Ne, to da vidim, ne vidim. Svi su mi... Deep two. Ali me veze mogu da pokažem kao Carmelo. Ko je ono, Hernan Gomez i Kuzminska se spremaju da uđu u igru. Ma zakucaj bre, šta radiš? Kristina, kako za tebe navijam. Kako si zao? Sad neću ja sigurno, zašto tako uvijek. Evo, odlično. Stvarno sam bezobrazno. Evo, zakucaj, zaleti se, drži brzo trčanje. Znaš što je brzo trčanje? Da. A šta radi? Pa uzmi loptu! Da, i onda uzmeš loptu. Moja!
Look Mamba Mute, ili kako Kika kaže, mama vidi mi usta. Bravo! Jordane! Jordane, Jordane! Jordani! Ne mre bit. Ne? Ne mre bit. Ne bum. Ajde pa uzmi, znači ovako. Ne može da on uzme loptu dok je ja držim, znaš? A može? Kako ne može? Ova igrica onda nije realna. Igra nije realna uopšte. Ovo je počela da svira, pa ja rekao... Kecman. Ima još malih tri minuta. Pa rekao Kecman. Ne igramo protiv... La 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 la. Lance Thomas, može li on? Sam je kao duh. Ne može, sočivo ne može. Lance Thomas. Je ovaj dobra star. Lance kao sočivo, šta? Ja mislim da se tako kaže sočivo. A? Ajde, evo, zakucaj sa Griffinom. Pa ne, mačko, što se... Sam opet omašila. Što se ne zaletiš da zakucaš? A zato što se uplaši. Ne, ne. Dobio napad panike, znaš kako. To ne priznajem. Dobro se pozicionirao Hernan Gomez, fauliran je. Malo smo se pitkali. Jamal Crawford ne može da veruje. Jamal! Jamal! Ko? I ja, ne! Kako sam to... Malo si izašao. Pa da bi ja idem da se javim Spike Lee-u, ono, pošto je tu... Divno. U letu. Zašto ove grickalice stoje ispred mene? Moje, ti spipnu. Da, da. Mislim, pravim, na 30 razlike pravim pressing. Nije ovo 30, ne znam, začunam koliko je ovo, skoro 40. Paul u napadu! Damn! Postavio se holiday flopovo je. Kako će ture? Brandon Jennings. Pogrešna strana, pogrešna strana. Očistio mu je put Hernan Gomez. Skač, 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 ba, skač! Lance Thomas! Over the back. Ja sam napravio ul. Mnogo je loš, brate, Hernan Gomez. Je, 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 jadam ti, Petre. Los Angeles has gone 1-4 in 3-point shots here in the third. Eto, ja malo stop. Here's Kuzminskas. O, Kuzminskas, burazer urođeni. Mindoga se. Felton sam kao duh imao je svo vreme ovog sveta da se nasmeje reporterima. Znaš kako kaže, volim to. Skoči, skoči. A tebe, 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 to krad, krad, krad. Imam peku oči jer sam umorna. I nemam naočare, naša i ovaj. Bravo, Ostine. A sad mi malo bolje. Jel ti malo lakše? Malo. Kako ja volim ovog priljevog Brandona Jenningsa. Kako je zakucao Brandon. Jesi izvalio? To je potezano. Wow, da ide se utumele. Wow. A vole mi Hernana Gomeza. On jadan, on se baš ne snalazi. Ima slinu, jel? Pa ili su mu posedile dlake u nosu, što je onako možda malo problematično. Sumnjam, on ima 15 godina. Ali igra u NBA. Pa više grejet lupo, ali ajde. Ajde, zaleti se, zakucaj, bok te mazo. Ajde, zaleti se, čistim ti put. Evo. Ne, ne, sad moraš da dodaš, izgubila si dribbling. Čekaj, mi nastaje nešto se... Aha, Brandon. Ja sam se nešto... Iz driblinga namestio je telo šutno i pogodio. 3 sekunde, jao, nisam vidio da imam 3 sekunde, čekao bi se zvukli sirene. Jao, kao sad može, znaš, on sebi da priušti, da kao sačeka zvuk sirene i kao, znaš, kao... Ej, ima još cela jedna četvrtina, mogu da dođem do 100 poena. Jesi ti to izašlo iz igre? Ne. Mislim, sam se naljutila da je bilo ja ono, čao, brate. Ja sam isla, zato je moje ne bilo tako sigurno. Jeste ne? Ne. Pa, tako. Izvoli.
A zaleti se s Feldžom, neće on zakucati. Uncontested shot. Crazy football. Lance Thomas sam u ćošku. Obezbedio je novi napad. Evo ga Saša Vujačić, ajde nek on malo vidi loptu. Evo, odmah izgubio, zato i ne ulazi u igru. Ač, i ja sam ovaj jako intelijentno odigrala. But, I'm blonde, so I have an excuse. A kakav dupli pas, jesi videla? Da, sve to ba. Znaš, trče Kuzminska, su uposli novu, ove samo mu vrati. Vrhunska priča. Svaki put kad se vrneš imam utisak da ćeš da me nabodeš, ono. Ja? Da, da. Ja? Nikada. Znam, baš sam uglomio pred kamerom. A, kao da, kao. E, pala si, čekaj da vratim akciju, vrati, dok se ne digneš. Je li ostao momak? Bravo, bravo, bravo. Samo se ti šali. Ajde, ajde, trči. Trči do kraja, trči, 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 zakucaj. Slučajno sam stisnula. Moraš da imaš jedno zakucavanje. Nisi nijednom zakucala, Kika, jel? Ponovi to još jedno. Ovo je što šeta. Znaš kao? Posle kardija malo opuštanja. Ne, ne, Hernan Gomez i ovaj Saša Vujačić su dva najgora čovjeka. Krug, krug. Crveno, ovo, B, šta je? Bravo, Wesley Johnson. Pa, ja sam, da, X. Ajde, Saša, evo ti još jedna prilika. Pa, mislim, stvarno. Kad toliko loše igram kad Saši dajemo dve prilike. O, Vujačić, Saša, upisao se i on. Najgore čovek u istoriji. Faul. Mora napolje, mora Saša da izađe. Ja njega ne mogu očima da smislim sada. Vidiš, ovo se zoveš Carmelo ili LeBron? Saša Vujačić je ponovo na terenu, pitan zašto i kako? Zašto i zbog čega? Ali sam pod košem. Nemoguće da je pogodio. Zato on sedi na klupi, zbog ovakvih stvari. Ja se ja pošćem na napom. Se računa? Pa naravno, kad je Saša Vujačić napravio faul, razumeš? Ja sam mislila da njemu treba onako slabiti, što je veliki čovjek, ali ne. I on mora da... Saša Vujačić, kakav borac. KP sam, ali KP... Dodaj, dodaj mu. Trči, drži buzo trčanje i zakucaj. Faulirao sam. A nisam teo. A dobro, okej. Tu kad ti trasucka malo. Šans. Very early, very early. E, brate, ne znam stvarno šta mi je zašto. Ajde, bre, pogodi to. Sarno. Bavo, Batori! Bavo! Jao, Saša Vujačić, evo ga. Gde stale, brate, baci kasku, baci kasku. Pazi njega, pa šta sam uradio, bre, tuko sam ga samo. Pa to je Vujačić, brate. Pa to Slovenci. Pa to je Vujačić, zašto ne? Kako ti ga mraziš, priznaj. Ne, mogu da... Pokvario je sve. Sve. Ajde, izvedi. Sve će vam pokvari. Jesi čula? Imam double-double, brad. Okej, okej. Mogu nekako da prihvatim možda bez težih posledica psihičkih. Sam je na par dana. Opet faul. Dobar faul, ali ovdje je mnogo pametan faul. Zato što je tačno je utrčavao, razumeš, Kylo Quinn tamo i ovdje ga dobro. To sam ja sve namerno uradio. Odličan faul, odličan faul. Dobas Kuzminskas. Sam
Dobar je Brandon Jennings, vi ga Carmelo, srećan je i on čovjek. A, vala, lepo je vidjeti, 12 poena Jenningsa. E, bravo. Wesley Johnson ostao sam i prodro. Maurice Bates, koji mu je ovo? Treći faul, četvrti timski. A, tresi mi glavu, tresi mi glavu. nisam. Ajde, ali presudska mi je više ovo. Aha. Čekaj, naoče raskinem za svake slike. Ajde, ajde, tresi. Tresi glava, ček. Umorit ćeš se, teška je glava. Nije da je puna kao nego. Dobro, pola. Lapo. Ako ostane. Probijaj. Downtown, go to downtown, baby! A vi kod tapšem. O, bravo. Oh, it's okay, okay. Nije foul, samo sam pipnuo loptu. Da, dobro. Nije foul, samo je out. Gde je Brandon? Brtav. Dajte Brandonu u njega najviše poverenje. Yes, i breki. Breki, baki. Opa, oj, ne, drž ga tu. Gdje si pušao? Neće ući. Tačno se vidjelo da ta... Tači. Justin, Justice, kako su zove holiday. Maturi! Bravo. Dobro. Malo kasno piše, slightly late. Pa, pogledaj mu pogled kako mu... Malo kasne, da. E, malo tu previše. Dobro. Ara. Ovo je prvi put. Brandone, pozovi neku akciju. Ajde. Ako se uplašim kad čujem ovo. Ispucala se sada već Brandon Jennings, ali može mu se. Ukro, bok te mazo. Ali evo ja ti vratim, nisam ja mnogo dobar, bret. Nisam, ja odmah istračim u aut. Jao, Kika, evo tvoje sreće, vratio se Noah, bret. Eto. Prokletnik. Ako vidim Noah, tako ti dam loptu. Ben Jennings sam, ovaj put se približio. Ajde napravite faul. Da, čekajte ga da se digne na šut pa ga onda faulirajte, majmuni. Majmuni! Ovaj televizor mi je jako ovaj. Je, i radijator. Sve mi je to stajalo u fascikli. A da vidi, ja počem malo. A treba da stojim. U mesto. A to je to da se... Dobro, na kraju se smanjila razliku, nisi se obrukala. Nisam toliko, dobro sam. Više sam se ja obrukao, realno. Nisi, okej. A jes, nije u redu što ovako. Mislim, okej, nema veze to što se meni... Kika, kraj utakmice, ja tebe neću napadati. Što sam gladna, što sam... Ustala jutros, vadila krv, navikla na tastaturi, nisam igrala dugo. Nisam te čuo, nisam završavao sam. Čestitam. Uništi se. Ovo je... Zaključak. Nikakav sam džentlmen. Najverovatnije kad bi donošao neko ko malo bolje igra, ponizio bi me gore nego ja ovu... Slatku devojku ovdje. Hoćeš još jednu? Da. Javit ćemo vam kako je ispalo. Pošto stvarno ne morate opet da gledate agoniju ako izgubite.